Želja da zaigra, pa dobro, to se tako kaže na daskama koje život znače. Sada je se ostvarila. Gledali smo je u mnogobrojnim filmskim ostvarenjima, kako u domaćim, tako i u stranim, a sada je dobila glavnu ulogu u pozorišnoj predstavi Alisa u zemlji čuda ili strahova, bolje se reče. Ona je jedna od trenutno najtraženijih glumica, gost 150 minuta je Milana Radulić. Milana, dobar dan. Dobar dan. I dobrodošli. Hvala. Za početak, kad ste ušli u ovaj naš studio, šta vam je najviše privuklo pažnju, molim vas? Miris ovaj nekog bifteka na puteru. To je tako, da, slično je. Da, to je slično. To mi namjerno i tako, na taj način mi želimo da opustimo naše goste. Da, i posle taman ručak. Što nije tako loše. I sledeći put kad kažete, odnosno kada vas pozovemo, gdje ideš, kada 150 minuta obavezno idem da jedemo. Idemo da jedemo. To je kao restoran. Ali ajde se mi vratimo na pozorište i novu ulogu. Kakav je osjećaj vratiti se ili bolje rečeno stati u pozorište i glumiti ovako lepoj predstavi? Pa, veliki i važan osjećaj za moj život i za karijeru. Onako proces koji je za mene bio zahtevan u svakom smislu i koji me na neki način i dosta promenio. Svašta mi se i dogodilo tokom tog procesa. Nekako sam je rad na ovoj predstavi uticao na mene i uzbuđenje naravno je bilo preveliko i za premijeru i predpremijeru. Onako, ja ne znam šta će se desiti. To je sad novinarski, sad me to malo vuče sad između redova. Šta se to desilo? Ne, onako kažem da je nešto svašta sam nešto... Svašta lepo kad je pištenju predstavu. Da, svašta lepo, upravo to što dok sam se bavila predstavom i mučila, ovako kao jedno po jedno su mi se te neke privatne stvari rešavale, jer nekako valjda, ja tako bar mislim, kad čovjek nešto promeni i napreduje, onda se neke druge stvari same reše, tako je. I bilo mi onako dosta, naravno i stresno, i izazovno i ne znam šta sve, i tako apsolutno nemam iskustva to na sceni, pa kad se desi nešto, gledam ove neke starije glumce, ono neko ništa. A sad kad se nešto desi, ja mislim kao, jao, desilo se, šta ćemo sad? U stvari, nekako sad ja stičem polako kroz ta igranja i valjda tek ću tu neku, kako da kažem, scensku kondiciju i način i opuštenost na kraju. Tako da baš mi je veliko ovo i baš mi je mnogo značilo. Što se tiče opuštenosti, tu ne brinem sigurno. Aleksandar Popovski, omiljeni pozorišni reditelj, to ste negdje izjavili. Da. Kako je došlo do saradnje? Pa, priča je onako dosta simpatična. Ja sam bila u srednjoj školi kada je izašla predstava Metamorfoze, u kojoj sam ja bila apsolutno zaljubljena. Gledala sam tu predstavu nekoliko puta. I kasnije izašao Hamlet sa Nebojšom Glogovcem u glavnoj ulozi. I bila su neka razna gostovanja njegovih predstava u Beogradu, koje sam ja sve propratila. I međutim, pred Hamleta, ja sam bila studentkinja i moja koleginica Maša Dakić, s kojom sam otišla na ručak tada. Ja sam rekla, ja bih sve u životu dala da nekad radim sa Popovskim. Meni se toliko sve sviđa što on radi. I Maša, pošto živi u Njujorku i već je odavno van svih stega, kaže, pa napiši mu pismo šta te košta. I ja na Facebooku napišem. Stvarno? To nema nikakve veze s ovom saradnjom, ali je slatka priča, nisam je puno pričala. Kako je glasilo? To je glasilo to pismo? Pa ja onako, dobar dan, ja sam studentkinja treće godine, ja znam da je ovo sada nemoguće, ja znam da imate podelu, nisam ja sad za takav kao... Ali ako me se setite... Ali ako me se nekad setite, eto, kao da znate, ja bih jako volala. Je pročito. I onda, ne, jeste tada, ali to je bilo sad, ne znam, 2000, na primer, 15. ili 16. tako nešto. Dobro. I sad je, kad je usledio taj poziv kao da bi bilo dobro da dođem na audiciju u Jugoslovensko dramsko pozorište, kad je rekao Aleksandar Popovski dobar dan, ja sam bila kako, dakle sad ovo, šta se desilo? I onda na kraju kad sam dobila ulogu posljednika Zuma, ja sam rekao moram da kažem da se ovo desilo. I on tad, čovjek otvori naravno Facebook, nađe tu poruku, nije naravno ništa ni povezao, mislim, naravno da me zaboravio, ali nekako je lepo kao ono kad nešto u životu tako želiš i na kraju ti se zapravo to... Ima energije. Pa da, i to se desi. Negdje smo slični, Milana, ja sam imao želju da radim jednog dana sa neku televizijsku emisiju sa rediteljem Aca Bošković, Aca Žuti koji je režirao posljednji krug u Monci. Znam to da na fakultetu ste sigurno gledali taj film. Kako ne, kako ne. I to je domaći zadatak u stvari kako treba da se uradi. Ja sam onako pravi jedan šematski ko strani. Ja sam pravi, sam pravi. Da, onako scenaristički baš. Imao sam želju, pogotovo što smo Aca i ja dobri drugari i na kraju smo stvarno radili zajedno. I stvarno sam ponosan zbog toga. Stvarno imam vrhunski reditelj i ja ga poznajem ovog trenutka i stvarno te razumijem kad kažeš ovako nešto. Prva predstava koju radiš,
u pozorištu? Zapravo druga, ali ovo mi je prva onako da kažem velika uloga i ta prva mi se dogodila na fakultetu dok sam još bila studija. Tako da računat ćemo ovo zapravo. Ovo je kao prva. Ali se u zemlji strahova. Kako poruku je ima ova predstava? Kad je premijera? Premijera je bila. 4. januara u Jugoslovenskom danskom pozorištu jeste? Sve je to već bilo, da. Sad imamo naravno igranja. Mislim da je glavna poruka da predstava se bavi Alisom, koja zapravo sada ima 30 i koja u ovoj našoj priči ima 35 godina. I ona je jedna mlada žena koja kroz jedan jako lep tekst koji je napisala Eva Maković iz Slovenije, spisateljica, koja je uspela da udruži sve motive romana Luisa Kerola zajedno sa sadašnjim vremenom, nečim što nas okružuje danas u društvu, pogotovo žene, a naravno i muškarci, jer su u pitanju ti strahovi su neke situacije koje su jako zaoštrene u kojima je svako od nas zasigurno bio, kao što su neki momenti u karijeri, imaju naravno pitanje i porodice i rađanja, ali naravno i pitanje ideala, pitanje politike, pitanje prošlosti koja nas prati i tako dalje. I to sve se dogodi u ovoj predstavi, a zapravo je poruka da, pošto je Alisa dolazi na terapiju kod Belog Zeca, koji je psihijatar, a zapravo je Beli Zec. A ko je psihijatar? Nebojša Ljubišić, koji je sjajan. Znate kako u crtaču ili u romanu on ima onaj sat i stalno trči i beži. Ovde zapravo njoj beži vreme i ona nikada nema vremena da stane i da razmisli. Onda od jedan put, znate kako, gledate kako vreme prolazi dok mi nešto zapravo radimo, jurimo svoje ciljeve, suočavamo se sa raznim stvarima. Tako da je predstava zapravo o vremenu i tome koliko ga naša generacija, ali ne samo naša i ova starija od mene i uopšte svi sada pitanje koliko imamo i koliko se zapravo zaustavimo da razmislimo o svojim postupcima ili da u nečemu uživamo. Vreme samo teče. Kratko, u Srbiji si radila dosta, radila si u Rusiji na velikim projektima, velikim raznim ostvarenjima. Kakva je razlika raditi u Rusiji, a u Srbiji? Gde je lakše, gde je lepše i kako ti ide jedan na jezik, ovo drugi ti ide fenomenalno? Pa ne, ja pričam ruski, osim tog malog akcenta. Hrašo, hoći hrašo. Hoći hrašo. U slengu, jer u slengu? I u slengu, da, pa dugo sam. Da, ja imam tu, ponosna sam na to što, evo sad, već 5 nekih projekata i sad će biti još 2 da me nikada nisu nahovali, nikada nije bio tuđi glas, uvijek je bio moj. I ja sam dovoljno dobro govorim da njima ne smeta da me slušaju. Naravno, čuje se da nisam baš ruskinja, pa ja često onda nađem neko scenarističko rešenje i štitim taj svoj glas, jer mi je jako bitno nekako... Da se ti čuješ. Pa nekako, znate šta, kada kao radiš ulogu, pa kao ti si na ekranu, a nije tvoj glas, jako je zbunjujuće. Ruskinja iz Sibira, negde okolina. Da, da, jest, tako nešto. Dešavalo se. Da li su istorijske stvari, pa se veže istorijski kontekst, da li je... Sad za neku sledeću seriju koju ću raditi smo ubacili odrastala od malena u Engleskoj sa roditeljima Rusima. Tako, može uvek to da se reši, a dovoljno je dobro da njima ne smeta i da je to... Ko je otvorio ta vrata našim glumcima kod filmskih reditelja i producenta u Rusiji? Pa to je svakako Miloš Biković. Mislim, njemu se to prvo desilo i negde preko njega, a kasnije i Milana Marića, koji je odigrao veliku tamo ulogu Dovlatova, njihovog slavnog pisca, i posle Ivana Bosičića i Nebojše Dugalića, oni su nekako baš pristali na to da i složili se. Mi već tamo imamo reputaciju uspešnih srpskih glumaca i užasno se veruje sada već polako, aha, kako vi Srbi ste odlični glumci. Tako da mislim da će se taj niz naših saradnji tamo otvoriti, da, još za neke mlađe kolege. Milena, mnogo ti hvala, odnosno mnogo vam hvala na ugostovanju. Bilo mi stvarno zadovoljstvo. Iz pristojnosti nisam hteo da pričam o drugim temama. I hvala vam puno na to. Pretpostavljam da su gledalci to i očekivali, ali mislim da će neke druge teme biti, odnosno da će neke druge teme vrlo bitnije. I ta je bitna, ali mislim da je ova mnogo lepa. Ali i pričana već, a ovo je nešto novo i nešto tako veselo za petak popodne. Biće vremena i prilike da pričamo, a vama predlažem da ostanete da probamo u našoj mirisnoj kuhinji, da vidite da li bolje mi spremamo ili Rusi. Može da govorim. Spasiba. Pažalstvo. Vam spasibu tožem. Pažalstvo.